Zamisli da radiš foliju, PPF foliju, ili radiš neki autodetailing, da čistiš, poliraš. Treba ti neka dobra krpa, ali sve ove su lepe, ali nije to to. Najbolje bi bilo da imaš krpe, nekoj rolnik, neki boks, to bi bilo super. Zamisli ovo, kakvo lepo pakovanje, ovdje otvoriš i već radiš. Šta misliš? Da bi bilo bolje da imaš još veću? Ajde. Ima i Ultra XL veličinu. Ovo ti je 41 cm krpe koji možeš da pereš ponovo više od 100. Nauči CHEMTEC.